Nekada ti anksioznost može izgledati kao neka utvara koja je tu došla da ti remeti mir, stvari i odnose, a u stvari govori nešto o tebi čega se nikako ne odričeš, ne puštaš, a ujedno želiš da obezbediš. Anksioznost često dolazi onda kada mi treba da pređemo iz jedne faze u drugu fazu, kada treba, kolokvijalno rečeno, da porastemo i kada ne možemo da uradimo one stvari koje znamo da su dobre za nas, znamo da su nam bitne, znamo da će dobro da nam donesu, a nikako se ne usuđujemo i dalje. Bukvalno smo u raskoraku između onoga što smo sada i onoga gde smo sada i onoga što želimo da postignemo, svega onoga što želimo da živimo. I anksioznost se prva javlja u čovekovom životu kada smo mali pa se razdvajamo od roditelja, staratelja, nije bitno koga, kada nas prvi put ostave same, pa u vrtiću deca su anksiozna, prilikom rastave sa roditeljima, i to je često znak da su roditelji dobro uradili, da su deca vezana pa su anksiozna kada se razvezuju. Sad, u zavisnosti od emocionalnog obrasca povezivanja mi različito reagujemo u momentima razdvajanja, ali svi osjećamo anksioznost. Neki je ispoljavaju manje i više, neki pokušavaju da uspostave kontrolu nad njom, a ne uspevaju jer anksioznost traži kontakt sa drugom osobom. Međutim, ne samo kontakt sa drugom osobom, kontakt sa samim sobom, sa svime onime što osjećamo, sa svime onime gde treba da pođemo, gde treba da porastemo, ne možemo još uvek jer to postajemo u anksioznosti. Ali ono što ljudima često pada teško u anksioznosti je to kada mi je jasno da sam razdvojen, kada mi je jasno da sve to u stvari neće biti, ne može biti onako kako sam ja zamislio. I to ne može biti sada odmah tako kako sam zamislio i nekada imamo taj moment neizdrža u anksioznosti gde želim sada i odmah, a u stvari ta anksioznost mi ne dozvoljava da ja to odmah dobijem jer mi treba strpljenja da uradim nešto da bih dobio to što želim. A to nešto je nešto naše teško i to je u stvari susret sa samim sobom. I zato ljudi izbegavaju anksioznost i traže dodatne informacije, još nešto što bi ih smirilo u toj rupi između jedne faze u drugu fazu prelaska i razdvajanja od onoga svega što nam je poznato, od ljudi koje volimo, do onoga šta želimo, kako želimo da živimo i ko želimo da postanemo. Tako da ta anksioznost traži kontakt sa sobom, a taj kontakt sa sobom ćemo dobiti kroz kontakt sa drugom osobom. I to se zove regulacija. Da bismo mi mogli da se umirujemo, potrebno je da naučimo da regulišemo svoje misli, svoje osjećanja, pa i svoja ponašanja. U tome nam pomaže psihoterapija, a isto tako druga osoba nam je potrebna da se regulišemo, dok mi ne naučimo kako sami sebe da samo regulišemo. Ne da kontrolišemo, ne da suzbijamo, ne da ignorišemo, ne da preskočimo, nego kako da se suočimo sa sobom. I onda kada smo sami, kada nikoga nema sa nama, ali i onda kada smo među ljudima. Jer da bismo mi uspeli, da bismo postigli nešto, potrebno je da naučimo samo regulaciju da bismo mogli da napravimo dalji korak. A da ne umiremo od straha, a da nemamo napade panike, a da nemamo te momente da odigravamo i ponašamo se kao ludi tamo gde to nije mesto. I to je najčešće druga osoba koja uopšte nije neko od mojih koje volim, nego najčešće stručnjak, koji će mi pomoći da dođem u kontakt sa sobom. Jer mi smo i anksiozni zato što nije bilo nikoga da nas smiri u momentima kada ostajemo sami. Nije bilo nikoga da nas uputi u život, da nam kaže, to će biti ok, to će se desiti tako i tako. Potrebno je da uradiš to i to. Da ti da malo sigurnosti, malo podrške, malo vetra u leđa, malo da vidiš deo tog cilja do koga želiš da postigneš, a ne da ti daje neka svoja rešenja iz svog mesta, iz svog viđenja, ono što ti on želi kao dobro, nego da ti pomogne da ti
dođeš sebi, da ti poveruješ u sebe i da te zbog toga što ga ne poslušaš neće napustiti, već će tu sa tobom ostati da prođete kroz to zajedno. I nalazimo se u tom raskoraku između onoga poznatog, zone komfora i onoga što još mogu da dobijem, što mi je na izgled u budućnosti nepoznato, a želim da budem tu, i između toga da se jako plašim i onoga što će doći, da neće možda doći, ali se i plašim da napustim zonu komfora. I u stvari, ne samo u anksioznosti da ja strahujem za sebe i da je meni zbog same sebe nelagodno. Meni je nelagodno ispod te druge osobe, zbog svih drugih osoba u mom životu. Jer anksioznost negde na duhovnom nivou često traži smisao. Traži smisao postojanja i smisao naših napredovanja, naših koraka u života. Mi ih ne možemo znati i ne možemo uspostaviti smisao dok ih ne napravimo. Tako da, anksioznost je često taj raskorak između tog straha od egzistencije, straha od svega onoga što nam je nepoznato, ali nam je i muka od poznatog, i onoga što dolazi, što želimo i negde i osjećamo da možemo da imamo i da treba da imamo, ali ne verujemo u dobar ishod. U svemu tome su neki drugi ljudi iz naše prošlosti, možda i sadašnjosti, doprineli da mi ne verujemo u dobro. Jer ako i mi želimo dobro i radimo dobro, i ako smo se trudili da budemo dobri, dobre devojčice i dobri ljudi, a vidimo da su neki dobri ljudi u našem okruženju loše prošli ili su neki ljudi bili loši ili zli, kako ja onda da verujem da je sve što ću da uradim i da će doneti, ne samo da je dobro, nego da će i doneti dobro. I baš u tome, kada uradim malim koracima ono što želim i ono što vidim da je dobro, ja u stvari postajem hrabar i prestajem i da budem anksiozan, ali i da se katastrofalno plašim svega, već se pokrećem i gradim veru u sebe, druge ljude, pa i u Boga na tom putu. I onda u jednom momentu tog puta, kada pogledaš unazad, shvatiš da sve što se desilo je imalo smisla i dovelo te je danas tu gde jesi. I upravo onda te nije sramota svega onoga što si prevazišao, već to tvoje pomaže i drugima. Bilo da su tvoji klijenti, bilo da su tvoja deca, to im pomaže na njihovom životnom putu. To ti daje mir onda i kada drugi ljudi nisu sa tobom, kada ih pustiš da odu od tebe i ne moraš da ih voliš sebično, držeći ih uz sebe, nego tako što ćeš da veruješ u njih i u vaš odnos koji je u stvari miran odnos ljubavi. U stvari odnos pun poverenja. U mom programu Savladaj sebe kroz 30 lekcija dobijaš jasnu sliku toga šta je potrebno i kako da savladaš sebe da dođeš od tačke A do tačke B u svom životu. Ne samo da savladaš anksioznost, nego da počneš da veruješ u sebe i gradiš zdrave odnose. Radujem se da te vidim u programu. Ostavit ću upitnik u opisu ove epizode koje je potrebno da popuniš i javljam ti se sa detaljima programa. Vidimo se.